Пардон, драги мои, драги мои. Evo nam opet stiže proleće. Ko bi rekao, proleće je u februaru. Jeste li si ikad zapitali šta biste uradili kada biste bili, recimo, najbogatiji čovjek na svijetu? Naprimjer, kada biste imali 188,5 milijardi dolara. Ili kada biste bili ekscentrični milionaš koji u dobu pandemije zaradi ni manje ni više nego 160 milijardi dolara. E pa evo sad imate priliku da se zapitate, zato što gospodin Elon Musk je zaradio tih 188,5 milijardi dolara i postao najbogatiji čovjek na svetu. Samim tim je pretekao Jeffa Bezosa, ovo je simpatična čikica, CEO SpaceX i Tesla, tweetovao je i otvoren je za sugestije kako da uloži novac da bi nešto zaista promenio, odnosno da učini stvari, da učini ovaj svijet boljim. Sad neko bi rekao, najbolje što možeš da uradiš to je da skloniš ostale milionaše i da ovaj svijet živi normalno. Ali naravno, takve ove inovativne ideje se neće uzimati u obzir. Ali, hajde da razmotrimo recimo šta bi pet stvari koje bi Elon Musk mogao da uradi da bi se zaista desilo nešto bolje. Prva stvar koju može da uradi to je recimo da ukonča glad u Sjedinjenim Američkim Državama. Za one koji ne znaju, bez obzira što nas uče da je to zemlja blagostanja, realnost je sasvim drugačija. Trenutno Sjedinjene Američke Države imaju jako puno gladnih, dosta ljudi na socijalnoj pomoći, dosta ljudi izgubilo poslove, tako da nimalo sjajna situacija tamo preko bare. Ne tešim vas, objektivno nije ni ovde sjajna situacija, ali eto. Nemačka vlada je izračunala da bi bilo potrebno negde oko 330 milijardi dolara da bi se završila ili okončala svetska glad, glad u svetu. To je još uvijek nešto preko onoga što gospodin Musk ima, ali da bi okončao glad u Sjedinjenim Američkim Državama bilo bi mu dovoljno negde oko 25 milijardi, obzirom da, kao što rekao smo, njegovo bogatstvo se uvećalo za nekih 160 milijardi samo za vreme pandemije. To zaista ne bi bilo puno da se oduži zemlje iz koje je potekao s jedne strane, a s druge strane ipak ostaje zanimljivo pitanje kako to da su s jedne strane milioni osiromašili, a sa druge strane par likova se enormno obogatilo. Ni manje ni više u vremenima kada ljudi umiru na ulicama, prevrću se, grobari rade 24/7 bez prestanka, tako dalje. Drugo što bi mogu da uradi, mogu bi da preseli milion ljudi na Mars. Zamislite se to, pa njegove lične kalkulacije su bile negde u 2019. da putovanje na Mars košta između 100.000 i 500.000 dolara. Karta u jednom pravcu. Pošto se on bavi time i to mu je velika pasija i veliki hobi, što da ne? Naravno, pretpostavljajući da je logistika već pripremljena, odnosno da je prijem, uslovi za život i zdravstveni sistem i sve da je napravljeno na Marsu, jel? Zanimljivo je kako Amerikanci koji imaju nesređen zdravstveni sistem ovde na Zemlji bi organizovali zdravstveni sistem na Marsu. To bi zaista bilo interesantno zagledati. No, gospodin Musk bi mogao, znači, da lično sponzoriše putovanje, znači, negde između 377.000 putnika po ceni od pola miliona po karti do 1.885.000 putnika po ceni 100.000 po karti i da im pomogne da osnuju svoje domove na crvenoj planeti. Šta bi mogao još da uradi? Treća stvar koju mogu da uradi to je da plati školarine, da bude, znači, sponzor svim studentima u ovom trenutku u Americi. Zanimljivo je, znači, da prema poslednjim podacima Ministarstva za obrazovanje, javni univerziteti, postdiplomske ustanove u Sjedinjenim Američkim Državama
uzmu negde oko 81,3 milijarde za školarinu, i to je bilo znači u 2017. Uzimajući obzir te brojeve, koji inače rastu tako kao i ovde iz godine u godinu, jako školovanje besplatno, interesantno je da bi gospodin Musk mogao da po toj računici, znači dve godine, plati školarinu svim studentima u Sjedinjenim Američkim Državama, ili barem jednu godinu, što bi bilo lepo i olakšalo bi im kasnije život, zato što, kao što znate, postoje oni koji nemaju pare, uzimaju studentski krediti koji odplaćuju u sledećih 20-30 godina. U svakom slučaju, to je bila lepa gesta. Četvrta stvar, pazite sad ovo, za nekog ko proizvodi električne automobile, to bi bilo super. Mogao bi da sa tim parama mogao bi da skloni skoro 5 miliona automobila sa ulice i da pokloni 5 miliona Teslinih automobila. Ne, Teslinih, pardon. Sa tim parama mogao bi da skloni 5 miliona automobila na fosilna goriva i da plati i pokloni 5 miliona automobila marke Tesla. Kako bi i šta bi bilo bolje dokazivanje da si zapravo začistio planetu, ali tako ono što gospodin Musk stalno govori, i za zdraviju planetu, nego da se skloni 5 miliona automobila sa ulici. Negde oko 40.000, zapravo 37.990 dolara košta Teslin model iz 2021. 3S. Znači, negde bi mogao da pokloni oko 4,96 miliona vozila. I naravno, to je pod pretpostavkom da sam gospodin Musk ne dobije popust, obzirom da je CEO Tesla automobila. I peta stvar, interesantno, mogao bi konačno da napravi podmornicu koja zaista radi. Nadamo se da sve ovo ne bi bilo previše komplikovano za čoveka koji uspeo da pošalje automobil u svemir. Nije nam objasnio zašto nam je to specijalno potrebno, ali verovatno se to uklopi sa planovima naše vlade da imamo leteće automobile. Evo sad imamo i letećeg željka. Tako da, ko zna. Dragi moji, ostaje pitanje, šta biste vi gradili da imate 188,5 milijardi dolara i kako biste vi pomogli ovom svetu da postane bolje?